Ja sam već ovdje vežbala. Sad kao izvuče stolicu iz zemlje. Evo. Da mi nešto šire. A dobro, mogu i na zemlje. Još i za drugu ruku. Ovako ili ovako? Či za drugu ruku. Leti kod imaš ono kao dlan, ono. Nemoj, bolje ti ovdje. Dobro je, ajde. Dobro je, dobro. Pazi samo da ne udahneš dim. Dva. Ja, majko. Tri. Četiri. Kako ozbiljno diše. A ne! Viću te! Šest. Profi izdah. Sedem, osam. Jo, sad ću vam raditi. 90. 90. Pazi, ovo se sad važi kao da je radila 90. Mislim, to je htio da kaže Ivan. Ja, ej, to je vežba. Kako dobro. Pozdrav moji dragi arti svetlosti. Idemo dalje na vaše pitanje. Nadam se da ste dobro, ste raspoloženi. Kaže ovako, dragovina, svako jutro odem na YouTube da pogledam tvoj kanal i pokupim neke pozitivne stvari. Bravo. Nikako da sama sebi ojačam samopouzdanje. Postala sam koordinator jednog Tempus projekta. Šta je to? A ja to nikad nisam radila i užasno me strah da nešto ne pogrešim. Imam utisak da ću se razboliti jer se probodim ujutro sa nervozom u želucu. S druge strane, pokušavam da nađem momka, a nikako. Sve mi nešto kao lepti u vazduhu i imam osjećaj da mi treba podrška. Ne znam kako da promenim misli i da dobijem tu neku unutrašnju snagu i kažem samo sebi da sam sposobna itd. Daj mi neke korake kako to da radim, pozivam te puno. Hvala ti što si se javila, pazi ovako. Znaš kako je konta? Znaš ono kad si bila klinka, 100% si imala neki sličan trip. Kad si bila klinka i kad si ono... Znaš ono kad smo još u onom razdoblju kad onako pošto ne kontamo ono odgovornosti života i sve to onako ne lingiruje nam iznad glave, nego to smo onako bezbrižni, onako totalno kontamo ono da smo moćni, da osvajamo svet, da ono su bajke moguće, da smo mi neki super heroji, da tripujemo nešto, šta god si tripao, šta god si maštao. Prizovi taj osjećaj u sebi te devojčice koja je mogla sve, koja je bila ta princeza, ta glavna, taj centar univerzuma, jer mi zapravo to i jesmo. Samo što kako ono, jel, odrastamo, zaboravimo na to. A to i dalje, to je nepromjenjivo, to je uvek tako. Samo što ti treba to u sebi prizoveš taj osjećaj. E, seti se, tačno osjeti tu moć kao te male devojčice, te male cuce koja je tripovala. Znači, seti se samo te moći i te snage i te kontrole nad svim tim i onako slobode i svih tih ono lijepih osjećaja i pokušaj to da pretočiš u sadašnjost. Činjenica je da ti u život ne dolaze stvari koje ne možeš da savladaš, za koje nisi spremna i šta znam. Znači, nikad ti ne dolazi ništa za čega još nisi spremna, jel tako? Tako da, znaš, ono, samo je stvar toga da recimo, mislim, meni je to ono kao uvijek kad mi je tako neka frka i šta znam, ja prosto moram da se smirim i da ako afirmišem, afirmacije su nešto što po mojom mišljenju bi ti super pomoglo, da afirmišeš sebi da sve dolazi u savršenom trenutku i znači da to onako osvestiš u sebi, da je to sad savršeni pravi moment da se takav jedan napredak desi u tvom životu, da napreduješ na taj način, da si ti sada spremna za to, da je to sada baš došlo u savršenom trenutku, u pravom trenutku da ti napreduješ i da ti prosto imaš kontrolu, zato ti je to i dato, zato ti je univerzum i dao taj posao zato što zna da ti to možeš, kapiraš? Znači, glupo je da sad gubiš vremena, ne znam, sabotažu i ono da govoriš sebi neke negativne misli, da se posvetiš tom nekom strahu i šta znam koji je svuda, ono samo kada ga primećujemo, jel? Ovo je iz bilo čega. Nego,
Probaj, na primjer, da koristiš trik da usmeriš misli na nešto što je kreativno u vezi te oblasti, recimo. Umjesto da sad, ne znam, sediš i razmišljaš od koga bi mogla da dobiješ podršku i kako da, ono, savladaš taj strah i šta znam, uzmi pa čitaj o tome, ja sad nemam pojma šta je to, ali, znaš, probaj, na primjer, da se posvetiš tome, da misliš, znači da usmeriš misli na to konkretno, da razviješ šta bi sad ti tu mogla, ne znam, neki predlozi za posao, šta bi sad ti mogla da, kako to da unapriješ, kako još bolje da radiš taj posao, kako da prezentuješ, kako da, šta god to bilo, čime se ti baviš. I onda dok to budeš radila, taj kreativan posao, nećeš razmišljati o ovim stvarima. Kapiraš? Eto, to je isto neki predlog koji bi ti ono, predložila. I ovo što si rekla, s druge strane pokušam da nađem momka, a nikako sve mi nešto kao lebdi u vazduhu, imam osjećaj da mi treba podrška. To ti je ono kao totalno pogrešan razlog da tražiš momka. Znači, baš ti se sve ti, daje ti se u životu totalno ono savršena prilika, razumeš, da to savladaš to samopouzdanje. Da ti sama ono kao Feniks se izdigneš, razumeš, bez ikakve mame i tate i dečka i ne znam nija koga, uspeš da budeš ono uspešna na tom poslu, da ga ono radiš onako kako treba, savršeno, da budeš ono savršeno odgovorna i ono sve da bude naj. Nemoj da se bojiš toga, nemoj, kažem ti, znači, mislim, okej, bojati se, ali nemoj da razmišljaš o tome, nemoj da ti stalno misli budu u tom pravcu, nego kažem ti, pokušaj da onako zezneš um, razumeš, i da razmišljaš o tim nekim kreativnim stvarima i nemoj da imaš taj stav da kao sad ti treba, ne znam, momak ili ne znam, ti treba ovo ili ono, ti si sama sebi dovoljna, veruj mi, sama, zato što si, ti si sama došla do ove tačke gde si sad. Pa šta je onda, zašto onda ne bi mogla da nastaviš i beyond, znači te ove sad tačke gde si sama. Kapiraš? Znači ne treba ti, jednostavno, nemoj se opterećivati time, jer onda onako skroz sebe stavljaš, non stop guraš i vraćaš sebe onaj koš kao da si ti sad žrtva, da tebi treba ono 1000 sisaljki, energija iz odatle i ne znam ja od kojih ljudi i šta znam, da bi ti mogla da živiš, da dišeš, da budeš uspešna. Opusti se. Mislim, ne znam, onda nisi napisala u mailu da li je to posao koji si ti stvarno žela, ali očigledno da si ga manifestovala čim ti se desi, jel tako? Da je to nešto što je sada najbolje za tebe i da si na neki način to priželjkivala. Prigrli to. Prigrli to. Kapiraš? Prigrli to. Pokušaj da nađeš sve pozitivne aspekte toga i sve pozitivne aspekte sebe kao ličnosti. Znači, razmisli o stvarima koje si postigla u svom životu sama, nešto, neke stvari koje su ti bile ono žešći izazovi koje si prevazišla. Znači, pokušaj da usmeriš svoju pažnju na svu tu snagu svoju koju ti definitivno imaš. Znači, i na te neke pozitivne aspekte sve, cele ove situacije. Eto. To je par trikova koje bi mogla da ti kažem, znači, i mogla bi da ti kažem još nešto, znači, žešće, ono, uživaj. Uživaj u ovome što imaš, zato što to nema svako i ne može to trenutno svako sebi da priušti i to nije nešto što bi trebalo da doživljavaš kao strah, nego da doživljavaš kao, ono, fantastičnu, novu avanturu, zato što se to samo sada jednom dešava u tvojom životu. I na ovakav način samo jednom iskusiš neke stvari, jel da? Znači ne neke stvari, nego sve iskusiš samo jednom, pošto je sve jedna posebna priča. Tako da stvarno uživaj u tome, opusti se, budi ponosna na sebe i život je zabava, ja to uvek govorim i sebi i drugima i onima koji neće da čuju i koji hoće. Znači život je zabava, opusti se, budi malo neozbiljna, onako u nekim zdravim granicama, znači budi malo onako šaljiva sa sobom, opusti se, relax. Ništa u ovom životu ti ne dolazi, znači nema šanse da ti dođe, a da ti za to nisi spremna i da ne možeš to da ono savladaš, da prevaziđeš, da se suočiš sa tim, da budeš, da prođeš kroz to i ne samo da prođeš, nego čak da bude da trajvinguješ, da budeš ono uspešna u tome. Sve je savršena prilika za novu avanturu i zabavu. Eto tako gledaj život. Ljubim te puno i hvala što si se javila. Ćao!